Pevačica Dara Bubamara je putem svog Instagrama objavila da više neće da nastupa tokom januara i februara. Razlog leži u tome što želi da se odmori. Naime, Dara Bubamara je sve nastupe pomerila za mart i april kako bi mogla da snima nove pesme, ali i da uzme predah. Dragi moji, želim da vas obavestim da ću tokom januara i februara napraviti koncertnu pauzu. Trenutno sam posvećena završavanju novih pesama i novih projekata, a posle toga idem na zasluženi odmor, napisala je Dara i objavila na Instagramu. Iz tog razloga svi zakazani nastupi tokom januara i februara se pomeraju za mart i april. Hvala na razumevanju. Kako je dalje navela, nastupe će pomeriti za mart i april. Inače, u javnosti se spekulisalo da je Dara uzela preko 300.000 eura za novu godinu u Americi, a ona je imala nekoliko nastupa, a zaradila je itekako dobru cifru, piše Blitz.